Merci beaucoup. De rien. Mon Dieu. Les rideaux de fenêtre. Da li našem gostu zaista treba pogled na Eiffelov toranj da bi bio srećan kao Carrie Bradshaw u ovoj sceni? Koliko putnici imaju problema sa agencijama, koliko agencije imaju problema sa putnicima? Šta to agencije očekuju od hotelijera, a ne dobijaju? O svemu ovome i još o nekim temama vezanim za ovaj poslednji panel, dakle iz perspektive tur operatera, čućemo od gospodina Seničića i njegovih sagovornika. Izvolite. Dobar dan, dobrodošli, mi ćemo se potruditi kao poslednji panel da vas ne zadržavamo previše, znam da ste već verovatno pomalo umorni od svega ovoga, ali da odgovorimo na neka osnovna pitanja po današnjoj temi i stvarno je veliko zadovoljstvo da su sa nama danas ljudi koji su i više nego relevante da o ovoj temi pričaju. Pokušat ćemo da odgovorimo na pitanja da li i kakve probleme turoperateri imaju na domaćem tržištu, kakva su nam iskustva na inostranim tržištima, šta je to što mi očekujemo od hotelijera kao turoperateri i šta je to što mogu hotelijeri da nam omoguće da bolje radimo, da li smo ili nismo zaista konkurencija na tržištu, jer čini se da tu negde je tanka granica između saradnje i nekakve uslovne konkurencije. Dakle, to su nekakve teme koje ćemo kroz razgovor pokušati da vam približimo i da damo naravno nekakve odgovore na sve to. Moje veliko zadovoljstvo je da naš prvi sagovornik danas koji će sa nama ovde pričati i koji će nam preneti svoje bogato i veliko iskustvo koji je, moram da kažem, brend kad je reč o radu uopšte turističkih agencija i čovek koga pre svega vezuju za firmu koju i predstavlja, a približio nam je mnoge svetske destinacije i uvek je zadovoljstvo kada je sa nama. Naš cenjeni kolega, gospodin Slobodan Mićić, je sa nama danas ovde i njega ću zamoliti prvog da vam se obrati i da nam nešto iz svog bogatog iskustva kaže kad je reč i iz ugla turoperatera i kakva su ta bogata iskustva, obzirom da na mnogim svetskim destinacijama ima prilike da priča sa hotelijerima i da nam približi te uslove i šta je možda to što bi u domaćim uslovima trebalo naši hotelijeri da pomognu turoperaterima da zajednički radimo i sarađujemo. Izvolite. Prvo da pozdravim ovaj mladi skup i da vam kažem da mi je veoma drago što sam pozvan. Ja stvarno imam iskustva, proputovao sam, da kažem, ceo svet, preko 180 zemalja. Imam puno interesantnih i podataka i puno interesantnih susreta, tako da mogu nešto tu i tamo pozitivno, pa i negativno, da prenesem. Nešto što bi možda mogli i mi da se ugledamo, da vidimo od drugih kako to drugi rade. Mi znamo kako radimo i kako smo radili, ali mislim da treba da budemo mnogo bolji ako hoćemo da razvijamo turizam. Ono što je najbitnije između hotelijera i tur operatora je povezanost i saradnja. Nažalost, toga kod nas nema ili ako ima, to je tek u povoju, pokušavaju svi i nekad imate utisak
kao da smo dve različite branše. Oni teraju svoje, turoperatori su primorani da teraju svoje. Nema povezanosti, nema saradnje da se zajedno istupa na svetskom tržištu. Ja ću vam sad izneti jedan primer iz mog bogatog iskustva. Naime, desilo mi se pre par godina da sam imao zahtev jedne grupe iz Slovenije, velike, skoro 500 osoba. Ja im dam ponudu, oni prihvate sve, odgovara im, kompletan paket. Međutim, oni ipak obrate se i hotelu. Čak njihov predstavnik dođe u hotel, razgovara s njima i dobiju mnogo nižu cenu direktno od hotela nego što sam im ja mogao da dam. Iako se ništa nisam ugrađivao, odnosno moja agencija, želi smo samo da razvijemo receptivu, da ih dovedemo i dobili onu sitnu proviziju koju nam je hotel obećao. Ni dan danas meni nije jasno zašto je to hotelima u interesu, kad je mnogo bolje da mi zajedničkim silama, jer tur operator može da im da kompletan paket, može da im da da obiđu celu regiju, da upoznaju regiju. Ne samo smeštaj, hotel uzme svoje i misli da je završio. E to je ono osnovno što mi moramo da shvatimo i da uradimo ako želimo jedan opšti napredak. I naravno, mi smo izgubili posao, hotel je dobio, turisti su otišli direktno u hotel, snalazili se posle iza izleta, ovo ne znam ni sam kako je to sve išlo, ali nismo iskoristili da zajedno obradimo te agencije, te turiste, da im pokažemo ono najlepše, ono najbolje što mi možemo. Ali ja mislim da to hotel ne može bez agencije da uradi. Naravno, ni agencija bez hotela. A s druge strane, imao sam jedan drugi slučaj u Turskoj, isto pre više godina, dok još nije bilo ovako masovni odlazak naših turista u Tursku. Radili smo s agencijom, međutim, cena nam je bila visoka za naše tržište i ja sam pokušao da sa vlasnikom hotela pregovaram i da ga zamolim da mi da da bi mogli više ljudi da dovedemo nižu cenu. On mi da ponudu, međutim, ja vidim, to je znatno veća ponuda nego što ja plaćam preko agencije. A ja mu kažem, pa zašto preko agencije sam dobio bolju cenu nego preko vas? A pa kaže, mi moramo da štitimo naše agencije, oni su naši. Mi to zajedno radimo, nam je zabranjeno da dajemo druge cene. Evo vidite jednu kontru koju su drugi mnogo pre shvatili, prepoznali, nego što bi mi to danas uradili. Isto tako vi sad, recimo, u Grčkoj, mnoge hotele ne možete da dobijete direktno. Evo kaže, imate agencije, pa preko agencije. Svi više se obraćaju agenciji, jer normalno, kad agencija da ponudu, ona će dati kompletniju ponudu, daće i razgledanja, daće i neku sigurnost i garanciju i tome slično. Eto, to je jedan od primera koji sam ja, kažem vam, više puta već iznosio na mnogim forumima, ali, nažalost, nije se od toga nešto puno krenulo napred. Pa ima, recimo, da ne bude sad sve negativno u tom odnosu hotelijera i agencije i tur operatora, ima i pozitivnih stvari. Nama tur operatorima
je sad omogućeno, govorim sad o receptivnom turizmu, omogućeno nam je da ne moramo mnogo ranije da plaćamo. Jer i to je jedan problem. Neki hoteli u inostranstvu traže mnogo ranije, po par meseci i unapred. Međutim, kod nas je to malo olakšano i mislim da je to bolja situacija za ovdašnje turoperatere nego one koji ih ima tamo. Ali sve više i više zemalja, sve više i više, odnosno hotelijera, povezuju se sa turoperatorima. Dokod ne bude jedinstvenog istupanja na tržištu turoperatora i hotelijera, jer turoperator je taj koji će turisti da pokaže čitavu regiju, koji će sve da mu organizuje. A hoteli nekad i na sajtu, on vam pokaže slike, fotografije, vidite tamo na internetu njihovih objekata, sobe i tako dalje. Međutim, šta se desi? Stranka pogleda sobu, a oni obično snimaju, jer većina hotela imaju superior sobe, imaju renovirane sobe i lošije sobe. Ali ne dobiju sve stranke te superior sobe koje su kod njih skuplje. On uglavnom te sobe da u brošuri, a kad stranka dođe, onda nastanu muke i problemi. Sasvim je to drugačije. Nije pogled more, nego je pogled parking, nego nije soba te srazmere, nego je mnogo manja. A vi kad uzmete od agencije jedan katalog i kad dođete, vi morate sad kao agencija da strogo vodite računa da ono što je video i određeni hotel što je kupio naš klijent, on mora to i da dobije. Inače, njega strašno mnogo štite svi mogući zakoni i uvek je agencija kriva ako ne ispuni to. Eto razlika zašto bi trebalo da se radi s agencijom, jer agencija ima odgovornost. Hotel će uvek da se izvadi ako direktno ide i tako dalje. On će naći razlog, a mi ne možemo. Mi smo uvek krivi. Zato i pored svih ovih razlika, ja mislim da je jedini izlaz, jedini način direktno povezivanje i istupanje hotelijera i agencija zajedno. Mislim da je i više nego dovoljno. Otprilike smo locirali neki najveći problem koji mi, pogotovo u Srbiji, imamo. Ja bih volio da nam sad kolega koji dolazi iz jedne od prvih receptivnih agencija u Srbiji, koja je već 25 godina posvećena pre svega receptivi, radi se o agenciji Magellan Corporation iz Novog Sada, da nam Dragan Marčeta kaže kakva su njihova iskustva, konkretno ovde na terenu. Znamo da i ovo što je gospodin Mićić pomenuo, da ta zaštita putnika negde jeste bitna, da taj jedan upakovan proizvod koji turoperator nudi čini u suštini ono što je važno, gde mi možemo da kontrolišemo kompletan proizvod i način na koji je prezentovana država kao takva, kad je reč o stranim gostima pre svega, pa prosto da podelite neko iskustvo sa nama, obzirom da zaista najviše se bavite receptivom i negde u tom segmentu ste izgradili ime svoje agencije. Dobar večer. Ili dobar dan. Mi kad smo počeli pre 15-ak ili možda 20-ak godina, jako je bilo teško ovde raditi sa našim hotelima. Prevashodno, većina hotela su bili u takozvanom državnom vlasništvu sa raznim starim kadrom koji u većini slučajeva nije ni znao da koristi faks ili jako slabo. Sećam se situacija da kada smo mi morali da objašnjavamo osoblju kako se koristi POS terminal za naplatu kartice i tako dalje. Razni problemi su bili, većina drugih problema je sa formiranjem cene, ovo što je gospodin rekao, da su hoteli želeli da dobiju jednog gosta iz inostranstva po cenu da prekinu ili da započnu saradnju sa domaćim operaterom, a u stvari to je klasičan primer nepoštovanja. Taj hotel
i verujem i gospodin Mić sa kojim je pregovarao, sledeće godine je taj isti hotel zvao ili nas ili njih u agenciju da pita da li imamo neku drugu grupu. Znači, to su sve kratkoročni poslovi, suština je u dugoročnim poslovima i dugoročnoj saradnji, partnerskoj saradnji. Mi moramo pre svega biti partneri, a ne konkurencija i ne podeljene firme. Znači, zajednički moramo da nastupamo na tržištu. Turističke agencije, znači turoperatori, nemaju putnike u džepovima. A imamo primere kada nas vlasnici hotela zovu, evo, zidao sam hotel, aj daj mi jednu grupu koja će da mi dolazi svaki nedelju dana. Toga nema. Znači, mi da bi prodali, da bi doveli jednu grupu, moramo bukvalno godinama da radimo, da nastupamo na sajmovima, da prezentujemo pre svega našu državu, pa onda regiju, pa destinaciju, pa tek onda našu agenciju i moramo da se dokažemo sa kvalitetom usluga. Naš kvalitet usluga zavisi prevashodno od hotelskog smeštaja, koji je jedan od najvažnijih segmenata u celoj priči, pored toga prevoznici, pored toga svi ostali restorani i sve ostalo. Da bi se to nešto promenulo, mora da prođe dosta vremena i promenulo se od kad smo mi krenuli sa poslom. Došao je mlad kadar u hotele, kadar koji govori strane jezike, koji je imao prilike da putuje za razliku od nekih naših stare generacija, pa je video kako je u drugim hotelima, kako je na drugim destinacijama u inostranstvu, pa to onda nešto žele da prenesu i ovde. Ponuda hotela mora da sadrži ponudu izleta koju realizuju agencije, jer bez te saradnje nema dobrog provoda i nema dobrog putovanja. Naravno, sad je mnogo bolje, sad imamo i bolje cene i imamo i punije hotele i može se raditi. To je ono što je najvažnije. Hvala, Dragane. Voleo bih da nam sad kolega Saša Zarić iz agencije Ponte, koja je više od 20 godina prisutna na ovom tržištu i u outgoingu i u receptivnom delu turizma, prenese neka svoja iskustva i upravo ovo što smo čuli sada, negde možda da sublimiramo, da li su upravo i kako vratiti možda poverenje u saradnju između hotelijera i agencije ovde na tržištu. Dragan je pomenuo da je situacija značajno bolje poslednje godine, obzirom da je i ozbiljan privatni kapital ušao u hotelijerstvo i da negde se menjaju navike te koje su stečene iz ranijeg perioda. Dakle, iskustva iz inostranstva, pre svega sa ovog outgoing dela priče koju vi radite, ali i naravno neka iskustva koje imate ovde u Srbiji. Pre svega da pozdravim ove već umorne ljude ovde. Saša, ako mi dozvolite, pre toga i prvo pitanje je bilo nešto što je baš bilo vezano za tur operatorske poslove. Malo bi se samo sublimiram, evo što je gospodin Mičić rekao. Evo mi dosta problema. Evo mi problema, prvo mi smo malo umišljeno tržište, misleći da smo važni, a u stvari smo na margini, uglavnom svugde, osim na Halkidikiju. To je prvi problem. Tako mali, imamo još jedan ozbiljan problem koji iz godine u godinu postaje sve ozbiljnija, to je dužina naše sezone u kojoj mi ordiniramo, koja se svodi između 90 i 120 dana, a turoperateri iz Nemačke, Engleske, rade sa 180 dana i mnogi hoteli ne žele sa nama da potpisuju ugovore, odnosno žele, ali cenu koju Englezu dele na 180 dana, nama daju na 90 dana i to postaje ozbiljan problem. Evo, ove godine za 2017. na mnogim destinacijama, neću sada da verifikujem nijednu od njih, ali na mnogim destinacijama imamo taj problem. Mislim da će to biti veliki problem za nas koji mi ne možemo da rešimo. To je problem države, ali na neki duži period, jer mi smo izgubili jedan segment turista, to su ljudi koji su u penziji, koji bi trebali da putuju u van sezoni, koji je inače najveće tržište. Naši penzioni fondovi više ne stimulišu naše penzionere, kao što to rade Nemci, da pošalju 200 ili 300 hiljada gostiju u Španiji u nekom oktobru. Nažalost, mi to nemamo i to će biti veliki problem. Mi smo svedeni na tih maksimum 120 dana, a to je jako malo, ako govorim samo o letnjoj sezoni, jako malo za preživljavanje bilo kog turoperatera. Zima je sve lošija, sve komplikovanija, sa sve manje snega, tako da i taj segment gubimo, eto, zbog tih prirodnih pojava. Tako da, sve u svemu, mi smo u dosta velikom problemu. Na sve to,
gledajući desetak godina nazad, da, postali smo, negde smo postavljeni na stubu srama, zašto i ima i nema nekih realnih činjenica, mada gledajući sa strane svakog turiste, da, bilo je jako puno prevara, bilo je jako puno agencija, no, uglavnom novih, one koje se otvaraju na godinu, dve, maksimum tri, koje naprave problem, međutim, nije problem samo sa tom grupom turista i samo sa tom agencijom, to je nešto što se reflektuje i na kompanije koje traju kao što traje i Kontiki, već ne znam tačno, Sloba, ali sigurno preko 27-8 godina. Tako. Znači, dozvoliti, to je nešto na čemu treba da se radi, prosto ne sme da niko, ni jedna tako mala firma ili nova firma, da ne vređam nikoga, nema prava da ruši kredibilitet cele branše. Nažalost, to se kod nas zbog loših zakona, zbog lošeg sistema dešavalo i eto nas na stubu srama, a mi smo branša koja je jedna divna branša u turizmu, uglavnom rade ljudi koji su zaljubljeni u turizam, ljudi koji su široko vidni i na kraju treba da naprave onom tamo gostu koji možda ima jedan godišnji odmor od 14 dana i para za možda samo taj godišnji odmor, treba da mu učinite jednu lepotu, jednu divotu, a on se plaši vas. On dolazi, ja sam gledao, divan vam je ovaj ocečak iz seksi grada, da. Pa da, ta turistkinja se raduje. Srpski turista vadi blokčić i olovku. To je problem. To je ogroman problem. On ide već imajući unapred, najavu u svojoj glavi da je to prevara. I sad mu treba plajvaz i treba mu jedan karton na kome će on već odmah da napiše na samom startu šta to što ne valja. Znači imamo isfrustiranu... Imamo tu, možemo i Roberta malo prozovemo, tu su mediji ovako, ti koji su nam napravili dotični problem. Da, trebali bi baš ovako da reaguju, da budu srećni, pa to je odmor. Pa dobro, iako ta soba baš i nema tako direktan pogled, pa da li je to toliki problem da čovjek sam sebi uništi godišnji odmor? Ja ne vidim to, ja nisam takav. A nažalost, suočeni smo sa turistima, ja ih pratim, moja firma postoje već preko 20 godina, ide nam sve teže i teže i komplikovanije i klijenti postaju sve nepodnošljiviji. To je nešto... Ja, hvala. To je naša istina. Nažalost, mi se borimo, mi hendlujemo to. Da, ja ove godine mogu slobodno se pohvaliti, mi nemamo ni jednu jedinu žalbu. To je uspeh. A ja mogu da vam kažem da na srpskom tržištu, sve ukupno gledajući, mi se merimo promilima. Mi smo za Nemce pojam. Da, kad je reč o broju žalbi, tu apsolutno smo... Mi gledamo, poredimo među ljudi... Među prve dve zemlje u Evropi, tako, apsolutno. Tako, već 10 godina nazad poredimo, što znači da u našoj branji, kakvi god da su, možete da nas gledate kao đavole ili kao anđele, mi radimo fenomenalno jer je broj žalbi mizeran. Od tog procenta nekog koji je i došao kao žalba, pa verujte mi da 70% su neosnovane žalbe. Znači, trudimo se mi. Ja uvek volim da, ja kada pričam sa mojim zaposlenima, znate, kada neko u firmi drži neki referat, on se bori krvavo za taj referat, jer to je njegova odgovornost. I onda kaže ovako, pa zvala sam onog sa Rodosa, pa moj gost dobio je sada sobu koja malo gleda po 45 stepeni na ono, ali trebalo bi da to bude direktno, ima da ga kičvim ceo dan... Ja onda stane i razmišljam, moj partner ordinira se 700.000 putnika, što u Srbiji je misleno imenica na godišnjem nivou da imamo toliko putnika, jedan partner hendluje toliko ljudi na Rodos u jednoj sezoni. I ona maltretira tog čoveka za jednog putnika, Ponte daje 1.500 ljudi u celoj sezoni na tom Rodosu. Znači, mi smo statistička greška, jednom partneru smo statistička greška, ali i on dozvoljava to. Pa to je privilegija, da vam kažem. Stavite se u poziciju nekoga ko ordinira sa milion ljudi i sad vas najmanji agent cinculira za jednu stranku koja nije problem, da nije dobila sovu, pa sad to mora da se reši, nego samo malo nešto nije u redu, slavina, znate, topla voda se malo duže čeka. Smo uspeli,
Eto, ali to ne zahvaljujući masi ili novcu koju mi šaljemo, nego zahvaljujući samo tome što mi imamo to nešto toplo, balkanski u nama, pa volimo tu kafanu, pa eto, sednemo sa njima, pa u stvari više formiramo neke prijateljske nego poslovne odnose. Pa nam oni gledaju kroz prste. Ali definitivno mislim da bi mi trebali svi zajedno da radimo na edukaciji naših turista, prosto da se postave tamo gde je nama mesto. Ja ne kažem da treba da spavaju po budžacima ili šupama. Naravno, to ni ne plaćaju, ali da ne mogu baš uvek ni da izmišljaju, što je vrlo često u poslednjem periodu. Želeo sam Hvala, samo... Hvala, bilo je vrlo slikovito, samo, moram da samo kažem. Samo da dodam, tako da pojasnim ljudima gde smo. Ali to je, otvorili smo još jednu temu, dakle, osim ove te saradnje s hotelijerima koju, evo, čuli smo od prva dva sagovornika, otprilike kakve su iskustva, naravno da je problema puno, ja moram samo, evo, dva minuta da uzmem, da kažem da, imajući u vidu upravo te probleme i kolege koje, ili nazovi kolege koje nam svake godine naprave problem tako što prevare određeni broj turista, to jeste razlog što smo i mi kao nacionalna asocijacija izašli s jednim projektom koji je vrlo uspešno prošao ove godine, dakle zaštita putnika u 100%, da tako kažemo, iznosu njihovog novca, gde smo to vrlo uspešno odradili za jednu agenciju koja je ove godine propala, koja je oštetila preko 200 putnika, dakle svi ti putnici su svoj novac dobili u rekordnom roku i ja se nadam da će i država prepoznati jedan takav način zaštite putnika u mnogo većoj meri nego što je to trenutno. Naravno, vi ste svi korisnici tih garancija i znate vrlo dobro o čemu pričam, ali jednostavno čini mi se da u sadašnjim okolnostima moramo sami da preuzmemo odgovornost u tom delu, obzirom da država još do te mere nije došla da nas sama zaštiti i mislim da ćemo se izboriti s tim dosta uspešno. Ja bih sad malo da se vratimo južnije, sa nama je kolega iz Crne Gore, dakle, Alegra Krstarenja su u pitanju, gospodin Mihajlo Vukić je sa nama danas i njegovo veliko, pre svega i životno, a onda i profesionalno iskustvo daje za pravo da verujemo da može da nam pomogne da bolje razumemo odnos turoperatera, hotelijera i generalno koji su to problemi koje muče turoperatere u Srbiji, ali naravno i u Crnoj Gori, jer verujem da su nam problemi vrlo slični. Kao prvo da se zahvalim organizatoru na organizaciji i moram reći da mi je velika čast kao nekom najmlađem ovdje od svih da budem na istom panelu sa gospodinom Mićićem i žao mi je što više ljudi nije tu da sluša i njegovo iskustvo i sve što možemo da čujemo od njega, tako da mi je još veća čast. Pa što se tiče ovako naše agencije, mi možda malo više radimo sa tim brodovima i nekako ću možda i neki put izaći malo iz teme da vam kažem više stvari koje se ovako upoređuju između hotela i tih plovećih hotela. Prvo bi se malo nadvezuo i na Sašinu priču što se tiče putnika i svega. Mislim da su putnici, pogotovo u Srbiji, to moram da naglasim, mi radimo i u Srbiji, u Crnoj Gori, dosta skeptični. Mislim da se oni boje svega, da stalno misle da će neko nešto da ih prevari, da gledaju za svaku sitnicu. Moram se pohvaliti da u Crnoj Gori nije tako, da isto jesu, ali da nekako aranžmane koje mi prodajemo, da su to onako dosta se prodaju bez problema i ljudi ne gledaju toliko, tako da i ako se bune kad je to aranžman od 1.500 do 2.000 eura, onda i nije strašno ako treba da mi se zađu u susret, za razliku od ovih kad idu na hotel za 49 eura, pa onda traže ne znam ni ja što i kakav luksuz i tako dalje. Tako da, ako prođemo to, onda je to velika razlika. Što se tiče hotela i odnosa između nas, putnika i turoperatera i hotela, mislim da je najveći problem cijena. Hoteli uglavnom nude više cijena. Jedna cijena je za tur operatora, pa je jedna za booking, pa je jedna za direktnog putnika i onda tu dolazi do velike konfuzije i nezadovoljstva. Mislim da tu ljudi koji idu da bukiraju preko interneta misle da će konstantno da će agencije da ih prevare. Oni svi misle da mi zarađujemo ne znam kakav novac i da mi zarađujemo toliko puno, a evo, složit će se sve kolege ovdje da je naša marža i provizija sve manja i manja. Tako da ja ipak mislim da ima ljudi i nadam se da će ih ostati, da će ih biti sve više koji će verovati agencijama i koji će se vraćati u agenciju. Ja sam nekad odavno čuo jedan moto od jednog starog turističkog radnika i držim se toga da je agencija toliko dobra koliko joj se putnici vraćaju. Tako da ako vam se putnici vraćaju, znači da dobro radite taj posao i složit ćete se da morate da volite taj posao, pogotovo ovi mladi ljudi koji tek sad počinju da rade. Što se tiče te cijene, ja ću vam malo uporediti te sve sa nekim brodovima, velikim hotelima, plovećim koji rade, pa ću vam reći jedan primjer, da jedan veliki brod ima 2000 soba i oni uopšte nemaju problema sa cijenom. Oni ponude jednu first minute cijenu koja je sve za ista, ista i za mene u Crnoj Gori, i za nekoga u Majamiju, i za nekoga u Brazilu.
i imaju 2000 soba, nemaju 200, 300 ili 400 kao neki veći hoteli ovdje. I uopšte nemaju problema sa prodajom. Ako slučajno se desi da ne ide prodaja dobro na toliki veliki broj soba, onda se izbaci last minute koji je opet isti za sve nas. I onda nema onaj u Americi bolju cijenu od nas u Crnoj Gori. Tako da mislim da bi možda hoteli mogli malo na tu stranu da povuku i da vide tako neke korisne stvari od njih. Naveo bi još jedan primjer, recimo, koji se nama dešava konstantno, a imate i vi svi ovaj, još taj broj. Vi dolazite u hotel, pa vam kažu u 12 sati, jao, nije još izašla ona grupa, sačekajte, izaće u 1 sat, treba da spremimo sobe, pa imali smo 60 putnika ili imali smo 120 putnika, sobe će vam biti tek u 4 sata spremne, ono, a onda moraš ti da objasniš ljudima koji su došli umorni s letom ili autobusom u 11 sati, da će tek u 4 sata ući u sobe. Imate brod od 6000 putnika, sad najnovije izašao Harmony of the Seas, on dođe ujutru u 8 sati u Rim, 6000 ljudi izađe sa broda, 10000 prtljaga, ubaci se na brod 400-500 paleta hrane, sve kabine i sobe su spremne, uđe novi 6000 ljudi i 10000 prtljaga i u 17.00 brod isplovi. A mi imamo problem sa 60 ili 120 ljudi. Ja znam da je to veliki broj ljudi koji rade, ali možete samo da zamislite, pogotovo ljudi iz turizma, kolika je to organizacija kad vi u jednom danu zamijenite 12.000 ljudi i 20.000 kofera i brod u 17 časova isplovi. Tako da mislim da stalno gledamo neka opravdanja i stalno neke izgovore, a ovaj, to može i mora biti sve bolje. Hvala, Mihajlo, puno. Također, zamolit ću i koleginicu koja dolazi iz jedna od velikih agencija, jednog od velikih tur operatera, Big Blue Group je u pitanju, gospodica Iva Đurić je sa nama danas. Dakle, agencija koja se bavi outgoingom i poslednje vreme vrlo uspešno incomingom. Dakle, vaše viđenje negde po ovoj temi, a i po temi svih onih problema koje tur operateri u Srbiji imaju. Iskustvo agencije Big Blue, pogotovo ovakva tema, zahteva onako jednu ozbiljnu raspravu od jedno par dana, ali ako pričamo o domaćim hotelima i o domaćim turoperaterima koji se bave incomingom, dakle prvi i osnovni problem je onaj koji je upravo pomenut i prosto, kao što je gospodin Mićić rekao, to je da hoteli imaju nekakav čudan običaj da daju niže cene stranim turoperaterima, da daju niže cene stranim gostima nego što daju svojim agencijama. A šta to u stvari znači? To znači da agencija jednostavno ne može da primi te goste, da prihvati i da ih dalje upućuje po Srbiji kako bi se pravili fakultativni izleti, da bi se upućivali na restorane i tako dalje i tako dalje. Dakle, mi ovde jednostavno ne možemo da razvijamo sve one sadržaje koje mi kao turisti u stranim zemljama imamo. Dakle, ako krenemo od jedne proste stvari kao što se zove Serbia Night, evo koliko bi mogli sada ako imamo 20 gostiju, gde bi ih poslali? U tom slučaju, dakle, agencije moraju da preuzimaju jako veliki rizik na sebe, a opet to je negde prosto posledica toga što hoteli jednostavno daju niže cene, ne podržavaju agencije i agencije jednostavno ne mogu da privuku veći broj turista nego što ih trenutno ima, što znači da jednostavno naš domaći turizam je ovde oslonjen na domaće goste. Što se tiče opet domaćih gostiju koji borave u domaćim hotelima, tu prosto imamo ovu priču kao što smo se svi složili počeli sa filmom koji smo na početku gledali, a to je da naši gosti jednostavno zamišljaju da sve ono što vide na sajtu hotela, a ne u prezentaciji agencije, jednostavno trebaju da dobiju u samom hotelu, što prosto nije pravilo, jer jednostavno cena same sobe određuje i njen tip i prosto sve ono što prati samu sobu. Što se tiče opet gostiju koje mi šaljemo negde u beli svet, tu je opet, da kažemo, negde malo bolja situacija, obzirom da agencije nekako na strane partnere mogu da utiču i mogu da biraju s kim će da rade, šta će da rade i koje će tipove soba da uzimaju. Ali opet to prosto negde onda sa sobom povlači i cenu. Kako smo videli zadnjih par godina, se pojavljuju aranžmani koji kreću sa početnom cenom od 29, 39, 49 eura, što je prosto apsolutno neizvodljivo da jednostavno za takav novac se dobije bilo kakav kvalitet negde na destinaciji. To su obično putovanja koje podrazumevaju putovanje noću, bez jednog spavanja na destinaciji, sa poluprofesionalnim vodičima, da ne kažem neprofesionalnim, ali da bi jednostavno naša usluga kao agencije bila na nivou, to mora sa sobom da vuče i cenu. S druge strane, to podrazumeva da je na turoperaterima još veća odgovornost, a to je jednostavno da upoznaju klijente sa svim onim šta je njima u cenu uračunato i da jednostavno, da kažemo, negde edukuju same klijente. Ok, hvala. Mislim da smo se dotakli uglavnom svega.
Ja bih sad zamolio, ukoliko imate nekih pitanja, evo da iskoristite priliku, nije tako često da ovako možemo da skupimo jedan reprezentativni skup vaših sagovornika i možda imate nešto što smo možda preskočili, a možda vas zanima, možda želite da postavite neko pitanje koje možda i nema direktne veze sa ovom temom. Ali izvolite slobodno. Kako da poboljšamo onda suradnju i situaciju? Evo, ja sam mislim skroz da nećemo završiti otvorena. Do 8, ali dobro, onda možemo da probamo. Skroz otvorena za čut. I vrlo rado ću prihvatiti, što god da kažete. Evo, jel ima neko konkretan odgovor? Možda Sale ovako, pošto znam da sarađujete, pa onda dajte da prosto ovi... Ono, free sobe. Izvoli, da. Da, uključimo. Zavisi o kojim hotelijerima pričamo. Da li o domaćim, od njih mnogo toga tražimo i mnogo toga treba da promene. Nešto je moguće, nešto nije moguće. Malo mentalni sklop treba da promene i ovde smo se svi usaglasili da hotelijeri treba da budu naši prijatelji, oni treba da budu samo jedan važan i bitan deo lanca u organizaciji celokupnog putovanja jedne turističke agencije. Oni sebe stavljaju na poziciju broj 1, po prirodi stvari to nije njihova pozicija, nego je to pozicija turoperatera koji treba da napravi jedan sadržajan program u kome hotel samo jedan deo. Da, postoje, malo pre gospodin Mićić napomenuo to da u istom momentu je partner tražio i od hotela ponudu dobio bolju, imate još jedan primer na to da vi dovedete ovde grupu, da bude sve u redu i da onda u toku nekog eventa koju određena firma pravi ili ta grupa, da onda oni odmere ko je kapo te grupe i onda menadžer hotela dođe i priča sa njima i kaže, ma šta će vam ona agencija, ma javite se vi sledeći put meni, ja ću vam dati i bolje ovo i upgrade ovo i ovo. I vi hotelijeri... Ali sad ću da vam kažem... Ali se dešava, dosta često, nažalost. Ja sam juče smo imali sastanak, ja neću pominjati ko ste, šta ste, ali sam izrekao jednu opomenu i niste, i nije to jedina, ima jako puno hotelijera koji ne znam šta pokušavaju, a to je da klijent zove nas i mi mu kažemo, to košta 40, a onda ode na sajt, pa dobije 38, pa bude pametan, pa pošalje mail, pa ga vi na 38 upgradujete iz standard u superior. Ako je još malo uporniji, a vama nije baš popunjenost dobra, on može da završi i u nekom svitu. Bez ikakvih problema. Da to isto radim ja... Ovo je dobar savez za one koji su uporni. Da to isto radim ja kao vaš tour operator i da kažem, imam VIP-ovca kome treba da napravimo plezir. To ne vidim. Ja ne navodim vaš hotel kao jedini primjer. Ja bih molio da ovo ostavimo za kasnije. Bilo bi dobro da svi tako reaguju, ali mi zaista imamo problem, jer imate, nije retko, evo, mogu da pretpostavim samo Kontiki koliko ima tih gostiju kojima se vraća. Mi imamo gomilu nekad. Vi nemate od vašeg markupa, vi nemate priliku da učinite, želite. To hotel, ako je određena soba standard, a ima superior, a i ako je prazna, to hotel ništa ne košta. A nama to daje jako veliku snagu. Ako govorimo o hotelijerima ovde, oni ne prepoznaju nešto što se zove infotura. Oni to ne znaju. Vi kada... Sada govorim za Srbiju, da, pošto imamo problemi na... outgoingu i na incomingu. Oni to recimo ne prepoznaju da kada vi kažete, čekaj, imam jednu grupu Holanđana, oni su zainteresovani za Srbiju i oni bi proveli 10 dana neke kružne ture po Srbiji, ne bi li upoznali sve ono što bi eventualno oni trebali da prodaju. Naravno, ni mi ne prodajemo ni jednu destinaciju dok barem direktor, komercijalista i barem troje četvoro ljudi iz prodaje ne pošaljemo na tu destinaciju, prosto svako u svom segmentu treba da verifikuje ova hotele, ova destinacija, ova kafiće i prodaja sveobuhvatno da to vidi. E tako i dolaze i drugi. Naši partneri ne plaćaju hotelima
Ništa. Kada ja idem u Tursku i vodim svojih 30 agenata, ja znam da moj partner ne plaća ništa. On je dobio dva hotela, dve noći u ovom hotelu, pa nam baš odgovara onaj tamo hotel u drugom mestu još dve noći i on 7 dana dobije gratis. Verovatno da sa agenciju, odnosno sa kuće koja radi transfere, dogovori autobus koji nas vuče po toj destinaciji, a toga nema ovde. Ja mogu da pretpostavim kako bi hotelijer reagovao kada bi ja, neću da navodim jedan hotel, rekao evo ja dovozim 30 Holanđana i sada mi treba dve noći u hotelu Lupiću sada Hajat i treba mi u Novom Sadu u Grandu i treba mi ne znam gde. Bilo bi nije nikakav problem, daćemo subagentsku proviziju od 5 do 7%, u ovom slučaju 7% je infotura, i kad bi to napravili, tako, i ne do Bog da imate, u stvari vi se molite Bogu da nemate toliko posla, jer vi nećete imati dovoljno sredstava da recimo 5 takvih infotura godišnje odradite, jer jedna bi vas koštala 20.000 eura, na sve to dodajte da agencija koja, ili tur operator koji treba da se ozbiljno bavi ovim poslom, ima najmanje 5 sajmova gde mora da bude, da ne govorimo da treba da bude i na onom malo manje bitnim sajmovima, vi onda imate jednu situaciju, podršku od države apsolutno, nemate nikakve subvencije, ne dobijate, vi koji dovodite goste, čak nismo oslobođeni ni PDV-a, što bi u nekom smislu trebalo da bude, pošto mi razvijamo turizam u našoj zemlji, vi treba da imate ozbiljan kapital da bi samo započeli ozbiljno da radite taj posao. E, to je problem. Hotelijeri ne shvataju. Ništa ga ne košta dve noći. Ili nek naplati tur operater ono što pojedu ljudi. E, to je problem što mi imamo. Ja moram samo na sekund da se malo ubacim u ovu priču. Saša je u pravu, puno toga je ovde se, moram da kažem da se menjaju stvari. Ja verujem da će se Dragan složiti sa mnom da ima sad već hotela privatne koji, čim je privatni kapital ušao, naravno malo se menjaju i navike i tako dalje, ima već oni koji prepoznaju značaj ovoga. Međutim, fakat je da je to problem ozbiljan. Mislim da je bilo i neke zloupotrebe koje su dovele do toga da je, naravno, da su hotelijeri, moram da stanem, iako zastupam agenciju u ovoj zemlji, ja moram malo da kažem da i hotelijeri, bilo ih je koji su zaista prošli loše u toj celoj organizaciji. Ali upravo ono što ste vi rekli, a to je to, treba biti partner. Znači, morate proceniti svog partnera kao i uvek i onda možete očekivati da ta saradnja bude maksimalno uspešno. Prekinuo sam vas ako imate još nešto, ako ne, evo imamo još jedno pitanje. Samo za koga je pitanje? Pa evo, ja ću vam reći iz mog iskustva. Prvo morate da volite taj posao. To je najvažnije, to ste već čuli već danas par puta. I mislim da, evo i kolege to bolje znaju, ono što je najvažnije, a to ste danas čuli od hotelijera, mislim da je mnogo važno da vidite destinaciju, da znate da prodajete proizvod. Konkretno mi ako prodajemo krstarenja, ja svoje kolege uvijek pošaljem prvo na krstarenja da vide taj proizvod, da vide o čemu se rade, da vide destinaciju, jer onda mnogo lakše to prodaju. I ono što mislim da je za vaš mlade ljude velika prednost, a to je da sve veći broj turističkih agencija i hotela i svih u turizmu će se odlučiti prije za neko ko je mlad i ambiciozan, ko hoće da radi, da ga formuliše po svom nekom nahođenju, nego da uzme nekoga koji već radi u nekoj agenciji. Tako da mislim da će to biti jedna velika prednost za vas, a i molim vas isto da vjerujete, jer turizam je jedna predivna stvar koja spaja ugodno sa korisnim i omogućava vam da vidite mnogo, mnogo destinacija i ovakvih situacija svugde po svijetu. Sala, ti malo... Još neki savjet ovim mladima, Slobo, možda vi? To mora da se voli, da se radi s ljubavlju i da se ima vere u to, jer ne može odmah od početka. Turizam je ono slowly, slowly, polako ide napred. Ja sam počeo od vodiča, 20 godina, 15, 20, ja sam vodio. Pa sam bio pomoćni referent u Putniku, pa referent, pa samostalni referent, pa šef, pa direktor. Da vam kažem, morate da imate strpljenja i to dođe sve samo po sebi. A ako neko se opredeli
za ovu vrstu posla, samo zato što vidi onu lepu stranu, putovanje, provod, toplo more, izlasi, kafići i tako dalje, idem ja da obiđem svet, neće dobro proći. Eto, to mi je moj ovako savjet. Hvala. Evo još samo neka od pitanja. Molim bi da pitanja budu kratka, koncizna. To ćemo, evo, kroz pitanje i odgovore ćemo rešiti, da ne odužimo samo, eto, samo je to molba. Ja sam od 10 ovde i ovi koji su studenti izdržali, videli su mi na panelu i tako dalje. Bio je jedan podatak koji je po meni bio veoma strašan. Strašan u smislu da su ovde svi ljudi iz agencija, dosta hotelira je prošlo ovuda, a to je da 50% bookinga završi online. U tom podatku je stovalo da neki 25% samo otpada na agenciju. Moj panel je bio problem u regionu. Dešava se da smo mi u regionu jedni drugima, da tako kažemo, najbolji gosti, da, mnogo komuniciramo, dosta putujemo, ali bez problema će neki od mojih vodiča, ne moji lično, ali generalno vodiče i ljudi, koji nemaju nikakve veze sa turističkom agencijom, nazvati hotel, bukirati grupu za 20, 30, 50 ljudi, dobiti sve privilegije koja dobija i agencija, jel tako? Hotel će ih rado prihvatiti, jer je to ipak 15, 20 sobe, razumljivo. Ali u tom procesu ne postoji agencija. Tako je, tako je, tako je. Hoću da kažem da vreme, to je taj deo neke sive ekonomije koja se pojavlja, egzistira, svi smo je svesni, a svako gubi u nekom delu. Vodiči kao takvi gube, jel tako, jer ima tu komšiluk koji je, da kažemo, legalan ili nelegalan ili neetički vodič, jel tako, agencija gubi jer ona ne postoji u tom procesu. Ni hotel ne dobija mnogo, jer pazite, danas ću se dogovoriti s jednim hotelom, a sutra ću preleteti... Ne postoje garancije, nema ničega, naravno, naravno. Tako da, mislim da taj neki odnos između agencije i hotela mora biti u ovom regionalnom smislu mnogo dublji, da tako kažemo i ovo što je gospodin Stanić rekao, da se pronađe taj partnerski odnos... A to je ključ. Poverenje mora da postoji, to jeste problem. Ovoga smo svi svesni, sivog i crnog tržišta i u turizmu, naravno, kao i svim drugim oblastima ima jako puno. Zakonska regulativa, generalno, kako u Srbiji, tako i u regionu, nije najsrećnije rešila upravo te probleme. Online booking, kad je reč o agencijama, je jedna od najvećih pretnji i mi, ja verujem da smo je svi svesni, tu nema nikakve dileme. Nažalost, mi imamo trendove svetske gde smo od početka 2000-te imali negde nekakve statistike koje su govorile da na američkom tržištu, recimo, koje je jedno od najvećih, je taj online booking imao drastičan rast. Zaista je bio fantastičan, dok već 2008-2009. Godine uz sve probleme koje se javljaju kroz online booking, nesigurnost plaćanja, nesigurnost u tim partnerskim odnosima, mi beleži se jedan značajan pad te prodaje i povećanje prodaje preko tur operatera, upravo zbog tog ključa sigurnosti putnika i sigurnosti putnika u novac koji ulažu u putovanje. Dakle, to je trend koji trenutno mi pratimo, pokušavamo da se uključimo, evo ja mogu da kažem u ime svih tur operatera, bar tih 300 koje su naše članice. Dakle, zaista se trudimo da poklonimo poverenje, da vratimo poverenje putnika u rad turističkih agencija upravo kroz maksimalnu zaštitu njihovih prava i to je nešto što ćemo raditi i narednih godina, ja se nadam i mnogo bolje i uspešnije. Izvolite, vi ste još hteli jedno kratko pitanje pa da polako privodimo kraj. Ali evo, kolega je iskoristio to, ali ono što je interesantno, što smo danas čuli da se pogotovo u Beogradu, ali sve više i više i na drugim destinacijama, ja konkretno dolazim sa Palića, znači za borbu za svakog gosta, vodi upravo kroz dnevnu promenu cena. Kako uopšte možete vi kao tur operateri i turističke agencije da se izborite sa time, a treba da gradimo neke partnerske odnose? Pa, da, evo, izvolimo. Možda sam propustila u svom prethodnom izlaganju da napomenem jednu vrlo veliku prepreku u saradnji između agencije i domaćih hotela, a to je, domaći hoteli jednostavno ne formiraju cenovnike koje mogu da daju agencijama, koje agencije mogu da objave svojim inopartnerima. Dakle, mi ne možemo dovesti goste iz inostranstva ako nemamo cenovnik i ne može svaki upit ići
prosto ako imaju bilo kog individualnog gosta, da oni čekaju da se mi probudimo i da ujutru u 9 sati dođemo na posao, kako bi znali da li mogu nešto da prodaju ili ne. Mi ne možemo čekati da naša služba prodaje, da hotelska služba prodaje ili bilo koja druga služba prodaje u nizu počne da radi, da bi klijent dobio informaciju da li može da dođe u Beograd, konkretno Palić, Niš, Zlatibor ili bilo gde. A to je, konkretno agencija Big Blue je više puta od različitih domaćih hotela tražila da joj se formira jedinstvena lista za individualne goste i da kažemo nekakva otprilike lista za grupne goste. Sve smo dobili sa zadrškom, ali znate, vi ovo ne možete javno da objavite. Pa šta mi vredi cena koja posle pet kad ja ne radim, ne može niko da je vidi. To je negde najveći problem u smislu dovođenja individualnih gostiju i zato individualni gosti iz inostranstva i onda samim tim putem su krenuli i tur operateri iz inostranstva, kontaktiraju direktno hotele, tu se krug zatvara i kao što je pomenuto, hotel će jednom spustiti cenu, pa će drugi put klijent iz inostranstva naći drugi hotel, drugi hotel, drugi hotel, dok konačno ne promene destinaciju. A onda smo na gubitku svi. Hvala Ivo i ja ću se zahvaliti organizatorima, naravno vama što ste ostali sa nama do kraja i mojim gostima i panelistima. Verujem da smo vam pobudili malo mašte i da će biti prilike da nastavimo. Hvala vam. I još samo da pogledamo rezultate tablet ankete na ovu temu. Pitanje je bilo, turističku agenciju birate prema preporuci, reklami, njenog dugogodišnjeg postojanja ili proveri licence. Najviše vas po preporuci, najmanje po reklami u medijima. Da li ste očekivali da onda, znači, ne treba više ulagati u reklamu. Što sa stanovišta medija ne ide baš u prilog, da. Hvala vam mnogo, bio ovo naš poslednji panel. Ukoliko ste raspoloženi i možete, dole je Oktoberfest, pa doćete na prvi Oktoberfest. Sve najbolje, bio ovo check-in 2016.